poštovani učenici, poštovani nastavnici, mentori, pozdravljam vas u ime Skupštine zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i ugostiteljskih škola Republike Srbije. Ujedno želim da se zahvalim domaćinu ekonomskoj školi iz Pirota, direktoru Marijanu Ćiriću, na obavezi koje bi se prihvatio da bude domaćin sajma virtualnih preduzeća. Prošle godine je to obavio savršeno, ove godine, koliko vidim, to je još unapredio. Tako da, velika zahvalnost njemu, njegovom kolektivu i učenicima koji su pomogli u organizaciji ovog sajma. Naravno, zahvalnosti lokalnoj samoupravi grada Pirota, koja podržava i pomaže realizaciju ovog projekta, koji je naravno svrstan u kalendar republičkih takmičenja i smotri Ministarstva prosvete. Takođe, velika zahvalnost i kolegama iz Bugarske koji su ovde prisutni, a po ugledu na njih i na njihov sajam u Plovdivu, tako da ćemo gledati da uz njihovu pomoć organizujemo da poboljšamo naš sajam što je moguće bolje i da dostignemo taj nivo. Još jednom svima želim mnogo uspeha u ove dva, odnosno tri dana sajma, a takođe i zahvalnost prijateljima i gostima i donatorima sajma. Domaćin će ih imenovati verovatno na kraju sajma, tako da se ipak zna ko i koliko je pomogao i koji su to pomagači. Hvala vam puno i želim vam uspešno sajamsko poslovanje.